Dobar dan, dobrodošli na naš večni kanal, kanal večne mladosti, večnog života, večnog stvaralaštva. Želim da vam čestitam praznike sve koji su prošli, a i naš pravoslavni praznik, Hristos se rodi. Ja znam da ćete vi odgovoriti, va istino se rodi, ja vam kažem mir i ljubav u domu vašem. Želim vam novu 2020. kao novo rađanje, nov početak večnog života i stvaralaštva. Kod zapadnjaka prvo ide Božić pa Nova godina. Kod nas pravoslavaca ide prvo Božić pa tek onda Nova godina i mi čekamo našu novu godinu za neki dan. Svi običaji su lepi jer se tada svi mi opuštamo, radujemo se, imamo neku slobodu i opuštanje. I zato su svi praznici ovoga sveta lepi, koji vode ka ujedinjenju porodica, ka stvaranju više ljubavi, slobode, radosti, podrške. Tada se najviše družimo i tada provodimo najviše vremena jedni sa drugima. Kako ćemo mi sada ove godine da radimo klipove na YouTube-u? Ja planiram da radim klipove sa konkretnim tehnologijama 2 do 3 puta nedeljno. Ovo je ogromno rad i trud, mora se ići dalje i stvarati više i odvojiti vreme za ciljeve makrospasenja. Vi imate sada dato preko 300 klipova tokom jedne godine, imate bezbroj tehnologija, sve sa tim možete da postignete. Oni koji žele bržu stazu, dublje razumevanje ili da postanu predavači, ti idu dalje na obuke i uče predano i postojano, a vi, znači svi ostali, niste uskraćeni za učenje, niste uskraćeni za napredak, sve vam je dato na ovom YouTube kanalu, samo što ćemo sada raditi onako kako nam vreme dozvoljava, a to je 2 do 3 puta nedeljno, možda će to nekada biti i više, jer evo sad imamo situaciju sa Australijom, naša grupa u školi sreće upravlja svako veče, možda ćemo i ovde odraditi jednu od tehnologije da se svi priključimo normiranju situacije tamo. I želim vam da se i vi pridružite na svoj jedinstven način stvaranju boljeg sveta, ljubavi i dobrote. Kao što mi svi izgledamo fizički različito i različit nam je oblik lica, tako nam je različito i stvaralaštvo, sva stvaralaštva su jedinstvena i ako želimo da radimo za makrospasenje, sve je to od Boga dato i Bog nam pomaže. Zato donesite odluku da već sada date svoj taj jedinstven doprinos celom svetu. Odlučite se da 2020. godinica bude vaša miljenica. Imajte smele i ogromne ciljeve da budu veći od vas, da budu za dobro celoga sveta i razlikujte cilj od želja. Cilj je nešto na što ste vi fokusirani, gde dejstvujete, preduzimate korake, stičete veštine, a želja je nešto što je raspršeno u vremenu i prostoru, ne preduzimate korake, ne rastete, ne preduzimate ništa u vezi toga da te želje ostvarite. To je razlika između cilja i želja. Mada vi ćete vidjeti kod doktora Grbavoja u materijalima da želje daje naša duša ako radimo tehnologije, a želje koje daje naša duša, one obavezno idu u izvršenje i to postaje naš cilj. A ove želje koje imamo iz ovog kolektivno svesnog, to ne mora da znači da su to želje naše duše, te želje mogu dolaziti od koje kuda i onda naravno da čovjek nema ni želje ni volje da uči, da stvara i da ide napred i da te želje pretvori u konkretne ciljeve. Dakle, razlikujemo cilj od želja. Za dušu ne postoji neostvarljivo, kaže dr. Grabovoj, i u sklopu toga, kao što sam vam već i rekla, znate da kada želje daje vaša duša, da to postaju ciljevi, vi stičete veštine, konkretne korake imate i to se 100% ostvaruje. Zašto duša upravlja? Duša ima za cilj da prikupi iskustva za čoveka, kaže dr. Grabovoj. Ja sad ove neke njegove citate ponavljam više puta da bi se utisnulo to u našu svest da mi imamo bezgranične mogućnosti i imamo stvaralaštvo 100% ako tako odlučimo.
A odlučit ćemo onda ako radimo na sebi. Ne može za nas niko drugi raditi to, molim vas da upamtite. Kao što niko ne može u teretani da radi sklekove za vaše telo, tako niko ne može ni da jede vašim ustima i niko ne može prolaziti vaš put duhovni i materijalni. Jer mi smo ovde došli da znanja iz duše prebacimo u logički deo svesti i da to materializujemo. Mi smo na zemlji radi materializacije, ali preko duhovnih vrhunskih nivoa, božanskih nivoa jedinoga Boga. Dakle, došli smo da materializujemo. I onda kada to znate, onda slobodno postavljajte velike ciljeve za materializaciju, za vas, za ceo svet i da to uvek bude najveće dobro za sve postojeće. Kako naša duša radi? Duša upravlja za makar spasenje svih, stvara obične događaje, a stvara i novine. Zato ja sada imam jednu molbu za vas. To je da lepo sednete, da odvojite jedno pola sata samo za sebe i neka to bude stanje vašeg dubokog mira. Možete i da legnete, samo nemojte da zaspite. Usredsredite se na srce, tu se nalazi vaša duša. I obratite se svojoj duši. Možete staviti svoje lepe ruke na sredinu vaše grudi i recite sa puno ljubavi i radosti svoje duši, želim da komuniciram sa tobom sada. Želim svet ljubavi i dobrote u sebi i van sebe. Želim telo puno energije i zdravlja, radosti i spokoja. I sve oko mene da bude isto tako. Molim te, saopšti mi moje ciljeve u 2020. Šta treba da naučim, da spoznam, koje veštine da steknem. Reci mi moje ciljeve za 5 godina, za 10 godina i reci mi moje večne ciljeve u mom večnom stvaralaštvu, u mom večnom telu sada i ovde. I onda lepo uzmite papir i olovku i zapisujte. Neki ciljevi mogu biti ogromni kada vam vaša duša saopšti i čak možete da se pitate zašto baš ja. Možete reći pa ja nisam programer, ja nisam lekar, ja nisam neke određene struke, ali vama će vaša duša reći da vi baš u tom delu treba da preduzmete prve korake i da učinite veliki pomak u kolektivnoj svesti. Mi smo ovde u stvari da porušimo te blokade. Blokade, nije moguće ovo, nije moguće ono. Nemoj slučajno da radiš to, nećeš uspeti. Znate kako okolina obično ono negira sve veliko što hoćete da uradite. Nisi sposoban, nemaš pare, nemaš firmu, nemaš znanja. Pusti to, mani se ćoravog posla, vataj se ti neke firme i radi za platu od 500 evra itd. Znači, nemojte da se vatate te plate, da radite za korporacije, radite za Boga jedinoga, radite za sebe i razvijajte se. I uvijek ćete imati više nego da radite u bilo kojoj firmi. Dakle, ciljevi mogu biti ogromni, mogu biti srednji, obični, sve zavisi od rasta vaše svesti i koliko vi možete da prihvatite od tih ciljeva i da radite konkretno na njima, jer oni koji su lenji, koji nisu naučili da se pomaknu s mesta, njima duša neće, uglavnom im neće davati velike ciljeve dok se ne pomare i pokrenu se da rade neke obične svakodnevne stvari, najpre da ne budu lenji. Dakle, kako vam se duša obraća? Duša se obraća preko jasno znanja, jasnoviđenja, jasno slušanje ili jasno osjećanje. I sad sve ove četiri stvari se razvijaju kod svih istovremeno. Kada duša krene da vam saopštava vaše ciljeve, neko će to spoznati na nivou dubokog znanja duše, imati onaj aha efekat, neko će jasnoviđenjem videti konkretne slike, neko će čuti glas, to je jasno slušanje i to obično oni koji su završili muzičke akademije, pevaju i sviraju neke instrumente, oni mogu da čuju i tanane niti svemirskog dešavanja i saopštavanja suptilnih nivoa. I jasno osjećanje, to je ono što svi imamo, to je ono što svi osjećamo u svom telu, to je ono što kada radimo tehnologije, nama telo daje tačne informacije da se nešto dešava, a to nešto je u stvari skidanje informacija, bolesti, starenje i odlazaka sa ovog sveta. Dakle, na sva četiri polja istovremeno će se razvijati vaše jasnoviđenje,
ima jasno znanje, jasno slušanje, jasno osjećanje i duša će vam preko tih načina, znači u stvari, saopštavati ciljeve. Uzmite papir i olovku i molim vas te ciljeve lepo zapišite. Ja to radim, uzmem hamer veliki, svake godine to uradim do srpske nove godine, a od nove godine razmišljam, pišem na nekim papirima, posle to prenesem na veliki hamer, glavne ciljeve za tu godinu i naravno za budućih 10 godina, to bude samo najave, ali u 2020. da preduzmem prve korake. Dakle, želje i ciljeve treba da razlikujete. Želje ako radite po ovim tehnologijama, davat će vam te želje duša i to je uvijek nešto najpozitivnije za vas i za ceo svet. A ciljevi, rekli smo, na njima radite, preduzimate konkretne korake, 1, 2, 3, koliko koraka ima, zapisujete te korake, postavljate cilj, kontrolišete ga, upravljate na svakoj iteraciji i dolazite do 100% rezultata. Ono što je bitno da znate, želja nekako lete oko vas i svuda drugde, a ciljevi se privezuju za vaše telo i idu u izvršenje. Ako preduzimate konkretne korake, iako upravljate, znači ciljevi se privezuju za vaše telo, jer su to ciljevi za najveće dobro celog sveta, a i za vaše lično dobro. Recimo, neko uzme pa napiše cilj, želim da svi žive srećno i večno. To nije cilj, to je želja. Cilj je, šta ćete vi uraditi? Uradit ću to, to i to. Naprimjer, bit ću konsultant večnog razvoja i večnog života, imat ću 14 konsultacija nedeljno po 1 sat. Ili imat ću 20 konsultacija nedeljno po 1 sat. Ili održat ću mesečno jedan seminar u sali od 100 ili 200 sedišta, ali da sala bude puna. Znači, to su konkretni ciljevi. Znači, bit ću trener večnih biznismena i stvaranju večne privrede, recimo u Srbiji ili u drugoj zemlji gde živite i na celoj zemlji. I, znači, radit ću konkretno to, to i to. Dakle, molim vas, razlikujte šta su želje, šta su ciljevi. Sećam se u Beogradu kada smo radili, kako je to bilo. Svi su pisali nekada pre 10 godina, želim da svi budu srećni, da svi budu večni, želim ovo, želim ono i tako dalje. Svi su pisali želje, čestitke i pozdrave, ali ja ću vam najiskrenije reći da svi ti koji su pisali tako upravo na ovaj način, ja ne znam da li se 10 njih pomerilo u tom smislu da su uopšte bilo šta uradili za makro spasenje celog sveta konkretno. Naravno, oni upravljaju koliko mogu, koliko se sete ili ne sete, to već u to ne ulazim. Ali konkretno, ako ih vidite od njihovih priča, bit će ovo, bit će ono, ništa se toga nije ostvarilo zato što su to samo želje i niko nije hteo da stiče nove veštine koje tržište traži da biste, recimo, vi mogli da iznedrite svoje stvaralaštvo, pa eto, recimo, na polju predavaštva i da budete predavač vodeći možda u svojoj državi ili na svom kontinentu i tako dalje. Znači, to traži jedan veliki trud, rad. I nije samo da učite grabovoja, nego mora se učiti marketing i management i organizacija i mnogo, mnogo, mnogo toga da biste mogli iznedriti to da budete predavač broj 1 u svojoj zemlji ili negde drugde. Pa sad to može biti učenje grabovoja, može biti neka druga oblast, može biti vaša profesionalna oblast, nije važno šta, ali zahteva to set veština. Dakle, razlikujemo šta su ciljevi, šta su želje. Ciljevi traže konkretizaciju, sticanje novih veština, nije to ništa teško, samo traži jedno angažovanje, strpljenje, rad na sebi donosi radost i onda kada steknete te veštine, onda ste baš radosni i osjećate se nekako moćni i slobodni jer ne zavisite od drugih, sve možete sami da sprovedete u delo. Naravno da je bitno da mi svi međusobno sarađujemo, da imamo dobre odnose, ali ne možete biti vi u vašem poslu vezani time što će neko da vam da otkaz, pa vi ne možete da radite, vi ćete uvek moći da radite zato što imate veštine koje tržište traži i plus, znači, znate tehnologije doktora Grabovoja i znate
ova večna znanja koja vode ka rezultatima 100%. Dakle, ovo je bilo ukratko kada imate kontakt sa vašom dušom. Uzmite, zapišite ciljeve, sve onako kao što sam vam rekla. A naravno da ću vas pozvati da dođete da radite zajedno sa mnom 52 dana. Seminar kako da ostvarim svoje ciljeve, vi to možete da kupite, a onda imate 52 dana podrške, obuke sa mnom. Dakle, kako je kod drugih, vi već znate, seminar bude 2 dana i posle toga nikom ništa, niko više ne vodi računa o vama. A ako hoće da vodi računa, onda vam naplaćuju debelo po satu. Ovde dobijate 52 sata podrške sa 4 aparata PRK1U. Evo, ja sam sad uvela i da podršku radim sve vreme sa aparatima. Naravno da radim i pojedinačno kada vidim da se neko zaglavio i da treba baš hitno da se pomogne. Znači, ovde sam uvela još jednu podršku 7 dana. To je uvodni osnovni deo gde postavljamo temelj vašoj budućoj veštini upravljanja. Onda radimo kontakt sa dušom, pa radimo za postizanje ciljeva, pa podršku mesec dana, dakle da znate da upravljate iz dana u dan, pa ako vam to bude malo, ja ću vam dati još mesec dana, znači možete i 2 meseca i tu ćete naučiti tačno da upravljate. Dakle, radit ćemo sa 4 pribora, PRK1U, tu vam je 100 eura po satu, to je zvanična cena. Kod doktora Grabovoja sa 4 aparata je 400 eura, znači a vi imate 52 sata, pa onda izračunajte koliko je to. To je preko 20.000 eura, je samo ovo. Svo ovo vreme imat ćete moju ličnu podršku kao mentora, koliko će to vama da vredi, to ćete sami proceniti. Dobit ćete trajnu radost u duši, a kasnije ako želite možete pristupiti našoj školi sreće. Dobit ćete 5 važnih seminara za ostvarivanje vaših ciljeva, to je dar u PDF-u sa crtežima tehnologija, i još 2 osobe možete dovesti na obuku od 52 dana, to je poklon vama, a vi to poklonite nekom vama dragom. Ukupna vrednost ovih materijalnih bonusa, ja sam tu vrednost sad uvećala zato što radim direktno sa vama svi 52 dana, i ta vrednost je 27.700 eura, a vrednost onog što ćete dobiti nematerijalne prirode je dragocenost na dragocenostima, radost, sreća, trajna podrška svoje duše za put 100% rezultata. E, to zaista nema cenu i nikada neće ne imati. I zato se prijavite odmah na +381 607 252 929 ili pišite na uspeh100% at gmail.com. Dakle, kao što sam rekla, 52 dana podrške, to vam neće niko i nigde dati, potpuno besplatno. Zato ovo iskoristite. Seminar u Beogradu je bio 28. i 29. decembra. To je bio seminar radosti, ljubavi i zaista svi smo bili presrećni. Bilo nas je puno i u sali i van sale još toliko koji će, dakle, spoznati šta je rađeno preko snimaka, ali nisu mogli da dođu u Beograd, vama se isto sad pruža takva mogućnost. Dakle, vi kupujete link i snimak dobijate 30 dana, a ovu svu podršku i sve ovo što je bukvalno dragocenost na dragocenostima, to dobijate na poklon. Seminar slušate u svom domu, dobit ćete snimak, gledate ga 30 dana, i dobit ćete ove navedene bonuse za određene datume, a to je da dovedete još 2 čoveka na podršku od 52 dana i da sami napravite veliki iskorak, jer obuka od 52 dana je zaista zlata vredna i to vam je dar. Dobit ćete još i 5 seminara koji se tiču vaših ličnih zadataka i ciljeva sa tehnologijama, a to zaista nema cenu. Kako se rade seminari u drugim mestima? Pa znate već i sami. Dođete u salu, budete 2 dana i posle toga niko vas ne tretira. Znači, zovu vas na konsultacije gde sat vremena košta 100 eura i to je samo 1 sat i ništa više. A ovde dobijate na poklon 52 sata konkretne obuke, znači svaki dan se planira po sat vremena da radimo, ali neki put to bude i 2 sata, da znate. Tu imamo jaku praksu, radimo s 4 pribora PRK1U i zato se prijavite odmah na +381 607 252 929. Radimo sa večnim priborima PRK1U. Pogledajte klip 60 na ovom YouTube kanalu. Ovaj pribor je namenjen
podmlađivanju, vašem idealnom zdravlju, regeneraciji hiruški ostranjenih organa i regeneraciji oštećenih organa, vraćanju vitalne energije, estetskom podmlađivanju, možete s ovim da radite i plastiku tela, kako kaže Grbavoj. Razvoj, znači, jasnoviđenja, upravljajućeg prognoziranja, možete da rešite bilo koji događaj. Pa onda, ja vas molim, za one koji ne znaju da ovi aparati postoje, proširite ovaj video dalje, podarite ovaj video svima, jer doktor Grbavoj sada je izumeo, tome ima već nekoliko godina, aparat medicinski koji će raditi na prestanku starenja, oboljevanja, isceljenja od kancera i za to treba da se prijavite direktno u administraciju kod doktora Grbavoja za taj besplatan pristup online koji će biti 24 sata. Onoliko koliko ja poznajem doktora Grbavoja, znam da će on sa svima koji budu recimo tu, koji žele da se iscele od kancera, od teških oboljenja, da će on sa njima raditi itekako predano. Naravno da je potrebno da vi ulazite u učenje, da učite, da znate tehnologije, a onda je daleko lakši rad i njemu sa aparatima i da vi ozdravite jako brzo. Zato podelite ove video materijale drugima, jer evo vidite sada rad sa tim medicinskim aparatima u ovoj fazi, dok se još uvodi na tržište, je besplatan i dajte informacije drugima da mogu to da iskoriste, da se ljudi iscele. Dakle, kad ste uradili ove tehnologije sa vašom dušom, zapisali ciljeve, znate već i sami završetak upravljanja, zahvalnost Bogu, Grbavoju, svim upravljačima, zahvalite se i sebi što odvajate vreme da rastete i što stvarate novi svet ljubavi i dobrote. Fiksirajte rezultat, recite ja tako hoću, ja sam pomoćnik Boga na zemlji, tako mora biti. Učinite subscribe na ovom YouTube kanalu, podelite ove video materijale svima, darujmo svima novi put pozitivizma i širimo večnu radost. Detaljnije o seminaru možete pogledati na prvom linku ili dole na ovom drugom linku. Uplata seminara ide preko Visa i Master kartica na prvom linku, ostali načini plaćanja su na drugom linku, a za detalje i dodatni poklon pozovite na +381 607 25 29 29. Ako želite da dobijete knjigu i stikere, odnosno to su vam samo lepljive etiketice gde vi ne morate da pišete na flasterima brojeve za isceljivanje, nego odmah uzmete, odlepite i zalepite na bolni deo tela. Dakle, eto i to smo ubrzali da možete brže da dobijete isceljivanje. I ja vam sad želim zaista da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska, da imate trajan kontakt sa svojom dušom, da dobijate ciljeve od svoje duše i da se manemo onih logičkih ciljeva iz logike koja je ukalupljena u kolektivnu svest i koja govori da smo mali, jadni, nikakvi, da treba da radimo za neke korporacije, za bedne plate i tako dalje. Dakle, kontakt sa dušom je ipak najvažniji. Naravno, postoji to logičko upravljanje i postoji ovo duševno upravljanje ili duhovno, kada duša predaje znanja duhu, a duh je pokret i duh predaje to svesti, a svest materializuje. Znači, to je viši nivo. Mi se sada trudimo, evo da imamo kontakt sa dušom, da odatle upravljamo, da idemo na taj viši nivo. Naravno, imate vi tehnologije preko brojčanih nizova da stupite u kontakt sa dušom i to je logički nivo, to je znači prva stepenica u razvoju vas kao moćnog stvaralaca. Prijavite se za seminar Ciljevi. Dobijate na dar dodatnu vrednost od 27.700 eura i plus ogromnu radost. Ukupna vrednost je preko 27.700 eura, vi plaćate samo 250 eura. I prijavite se odmah na +381 607 25 29 29. Plaćanje karticama Visa i Master je na shop večnamladost148999.com, a instrukcije za uplatu ostalih načina pogledajte dole na ovom donjem linku. Želim vam svu sreću ovog sveta, želim vam da zajedno rastemo i da ova 2020. godina bude za okruženje naših ciljeva, jer je i godina okrugla, a kad zaokružimo naše ciljeve, to znači da smo dobili rešenje. Potpuno rešenje, rešenje 100% koje raduje našu dušu, naše postojanje, našu svest i daje nam onako jednu ogromnu energiju da možemo da idemo dalje, da se radujemo životu i svemu postojećem.
poljubac, želim vam zaista da ostvarite sve što želite, za sve postojeće, da to bude najveća dobrobit, da živite u ljubavi, radosti, obilju i da budete moćni stvaralac i pomoćnik Boga na zemlji. Budite srećni, budite večni. Govorila je Svetlana Novak iz Beograda.